U toku dana hladno, pretežno oblačno, ali u većini mesta suvo. Samo ponegde nas očekuje kratkotrajna slaba kiša, najavljuju iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Posle podne u ostalim krajevima očekuje nas razvedravanje. Vetar slab, severni i severoistočni. U najtoplijem delu dana temperature će se kretati svega od 11 do 14 stepeni. Prema izgledima vremena za 7 dana očekuje nas smena sunca i kiše. Do 4. novembra bit će upravo tako. U subotu i nedelju umereno oblačno, uglavnom suvo i neznatno toplije. U ponedeljak pretežno oblačno i malo svežije, ponegde nas očekuje kratkotrajna slaba kiša. Utorak sledi razvedravanje. U sredu i četvrtak pretežno oblačno, ali sa kišom, a od petka nas ponovo očekuje više sunca uz više temperature. Temperatura će biti oko i malo ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Biometeorološka situacija danas može imati relativno povoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe. Izvesna opreznost se savjetuje srčanim bolesnicima. Moguća je pojava glavobolje u blažoj formi. Preporučuje se ipak boravak na otvorenom, ali uz umerenu fizičku aktivnost.